pitam, ima, idi slobodno tamo do slika, prošao. Idi slobodno tamo, samo pazi tu. Peso, moja komšinice, volim tvoje krive nožice. To je moja rutina. Op, izvim se, deći. Que menos avisa antes de llegar. Es que...
izvodili prošle godine. To je predstava koju sam ja napisao pre 100 godina. Tako da ćete biti u prilici da večeras uživate u Jovanči Miciću i njegovim prostorijama po delom svetu. Thank you.
koliko gulam se od prijateljima, jedan čovjek ljudi, kako će dobiti prijatelji da si išli. Mi smo imali su svirali 1997. godine, ako se dobro sjećamo. Nadamo se da smo tada zaslužili neke par od vas za prijatelje, a nadamo se da ćemo vas sve zaslužiti za prijatelje do kraja našeg večerašnjeg koncerta. Dobro nam došli, dobra noć, izvolite.